Ljudi, nadam se da danas neću polupati 100, jer danas igram najgoru igricu u Robloxu. Bukvalno cilj igrice je da me iznervira, a ja ću se maksimalno potruditi da me ne iznervira. I ljudi, mi smo neki lik u ćupu i padamo ovdje, pali smo, okej, na pesak smo pali, dobro što smo pali na pesak. Idemo, čekaj, šta je ovo? Znači, nije valjda da se ovako kreće. Čekaj, šta, mogu u vodu? Ne. Okej, ne mogu u vodu, WTF. Brate, onda idemo vamo, ne vidim ja gde da idem, znači krećemo se baš čudno, brate, mi smo lik u ćupu s čekićem. Nije valjda ću morati da preskačem stvari, brate, ko ovaj lik. Čekaj, dalje teško, brate. Okej, da, ovo je teško, ovo je teško, kako se zagledam tu, a da ne idem vamo, čekaj, opa, aj na gore i ovdje, opa. Znači, imam ja žvaku za ovu igricu, znate kako kažu, opa, i prišli smo, znači, ova igrica hoće da mi zera, ja sve srećni. Čekaj, šta je ovo? Au, brate, znate kad ću ja ovo preći? Ajde, samo ću da verglam, opa, i da, prelazim ja ovo lagano. A ja, koliko igrača je ovdje, brate. Pogledajte koliko njih, ali svi su ovdje u podnožju, vidite na ovoj mapi desno, bukvalno su svi u podnožju i ne mogu da pređu ovo osnovno, gledajte kako ću ovo lagano da pređem, brate. Gle sad, okej, čekaj, ne, nemoj pasti, okej, samo moram neko da se lansiram, kako da se ne to, čekaj, aj sad, bam, ne, bam, na kuću, moraš na kuću, čekaj, nemam prostora za mis toliko, čekaj da sklonim ovu tastaturu, ovdje mi tastatura ni ne treba, idemo, ne mogu, okej, sad mi je jasno zašto su svi vamo i još uvijek mi igrica nervira jer, ne uspevam, mislio sam da uspevam, čekaj, moram ovako da visim, idi vamo idi, okej, sad mi je jasno zašto niko ne vole u igricu, idemo, bam, lansiranje, okej, ljudi, vidite, skin kapibare ima lik, kako dobar skin, vrete, znači, ja hoću ovakav skin, vrete, ali moram prvo ovo da pređem, znači, pre skina, evo, to nek mi bude nagrada, skin kapibare, ako pređem ovu igricu, idemo, opa, ne, brate, moguće da ne mogu dve, sad mi je jasno što su svi ovdje zapeli, vrate, idemo na kuću, evo je, na kući sam. Ali što uvek odbacuje ovaj čekić ovako glupo, vrate? Gledajte, znači, jako glupo odbacuje ovaj čekić. Jako glupo. Ne, nemoguće zbog toga. Vidite, on se uvek sam malo odbaci, kad god sletite. Mislim, ovim čekićem, evo vidite, on sam odbaci, baci vas nazad, nemoguće. Okej, ovdje sam, nemojte da me gurate. Ne. 3 sata kasnije. Okej, ljudi, ovi likovi mi jako smetaju, tako da sam isključio da mogu da ih vidim, sad mi je mnogo lakše, gledajte ovo. Gledajte kako ovo resetam sad kad ih nema. Samo da ja pređem ovu kuću. Kuća. Okej, prešli smo kuću, napokon sam prešao kuću, da li mi je, mislim, nisam sve evo sad se može reći da sam prešao, nisam znao da mi onoliko baš smetaju oni ljudi, jer, mislim, nisu oni loši likovi, ali, brate, mnogo ih ima, ali mene brine kako ću sad ovaj sledeći stage, okej, nabure, fino nabure, tako. Čekaj, ovdje pauzu pravim, brate, ne mogu, brate, pući ću, a gledajte tek dokle sam stigao, vidite na mapi gde sam, brate. Ako odavde padnem, čekaj, moram da se stavim ovako, da se bacim i to, kako sam ovo profi odradio, nemoj pasti. Brate, za malo da poludim, da sam pao skroz dole. Vraćamo se, kod Burića sam, brate. Okej, prešao sam Burići, dobro, tu sam kod Burića, okej, prešao sam ovo, idemo opet, samo verglaj, uvati se, dobro je, uvatio sam se, ovo moramo polako, znači malo da ga spustim, tako, idem ivicom i vamo se popet, ali zašto uvek odbacuje taj čekić? Znam inače da postoji original ove igrice,
Ali, brate, kad sam igrao original, znači, ne odbacuje čekić, ovo bukvalno ti još više otežava, jer ti sam onako čekić ima ne... Joj, pala je tastatura, da. Ljudi, ja sam se na početku samo šalio, a stvarno ću ostati bez setapa. Brate, gledajte, gde me bacilo, ok, nemojte lupiti stvari, nemojte se nervirati, samo smireno. Jer ovo je ipak samo igrica, razumete? Zbog igrica se ne vredi nervirati, jer gubite živce, zdravlje, ovo ono, samo lagano i opušteno. Ovo nemojte ni da igrate inače. Nemojte ni da igrate, ja sam tu da igram za vas, razumete? Bolje da gledate kako se ja nerviram, nego da se vi nervirate. Zalet, ok, sad sam se već ušemio, a vidite kako baci čekić. To inače ne bi trebalo tako. I onda ja ne mogu nigde da stojim u mestu onako malo, brate, da izduvam, jer on stvarno... Čekaj, napeto je. Ne. Da, dobre. Uspeo sam, znači, ne. A šta sam uspeo, gledaj gde me baca. Ne. Ljudi, brate, zašto ovo ja sebi radim? Čekaj, zašto se opet vidi ljudi? Settings, hide, on, to je to. Ne vidi se sad, brate. Već 10 minuta igram, ja sam bukvalno na početku. Znači, na početku. Ali zato, gledajte kako sad, bukvalno rešetam, mislim, evo, sad kad sam to rekao, malo sam zabao, ali najlaganije sam se popeo od ovde, bukvalno bez imalo cimanja, sam se popeo od ovde, jer imam ja već taj osjećaj, razumete sad, za ovu igru, samo ovo je problem i nije, brate, kako sam profi ovo odradio, aj recite. Ne, ali nemoj, a zašto igrica radi? Čekaj, sad moram nekako da ga okrenem, da se popnem na njega, da se bacim i da se uvatim i da skočim. Dobre, skonto sam caku. Nemoj samo da padneš. Skonto sam caku, to je najbitnije. Idemo odavde i... Bam! Ne! Biće 100 godina kasnije kad ja budem ovo prešao. Brat! Što? Ne na kuću, ne ispod kuće da padneš. Vrati me na početak opet. Sad full fokus, stvarno, ja već vidim da ću izgubiti živce ako nastavim ovo da igram, tako da moram da se fokusiram bukvalno na maks, znači full fokus, zato što ne želim da ostanem bez živaca. Ajde, čekaj da se uvatim za ovaj krajičak i sad, ne mogu, ne, ne radiš mi to, bam, aj sad, bam, bravo, aj možeš ti tu, idemo sad, sad smo u fazonu, sad smo ušli u fazon, čekaj, ajde, lansiraj se, uvati se, ne da se baciš nazad, i što mi stalno pali ove ljude, brate, čekaj, evo, opet sam ih ugasio, sad settings, idemo, ne, ali, ko je fizika ove igre, gledaj ovo, ja hoću on proklizi, znači, ocenit ću ovu igru sa 0, sigurno. Ako može da se oceni, lajkuje, dislajkuje, sve najgore, brate, sve najgore. Znači, užasno je napravljena. Znači, početi da plačem. Da, ja ću sigurno početi da plačem. Ne! Šta da radi više? Ok, ljudi, skonto sam, brate, da što se više nerviram, to ću teže i lošije igrati. Tako da vidite, sad idemo laganim pokretima ruke, samo verglamo u krug i nadamo se da ćemo preći ovo, ali pošto je ova igrica užasna, verovatno nećemo preći. Čekaj, idemo da, a što bi, idemo, znači ovo je posljednji pokušaj, sigurno posljednji pokušaj, rekao sigurno posljednji pokušaj, sigurno, ok, sigurno posljednji pokušaj, ako me baciš na skroz do dna, ja ću da poludim, jer me nervira ova igrica. Ok, nije me bacilo, čak sam se i popeo. Ljudi,
Gledajte da sam se popeo. Idemo, sad moramo na onu šerpu, šta je ono već? Op, ne! Dobro, ostani vamo. Idi gore, čekaj, moram vamo. Ne, a što to radiš, pogrešna fizika, užas, sve. Ne. A jako je usko. Dobro je. Idemo, da bre, ne. Čekaj, da se smirim, ostani vamo, nemoj da skrećeš, ljudi. Znači, bukvalno kad sam rekao da je posljednji pokušaj, evo nas vamo, pogledajte gde smo na mapi, ja ne znam, ja ću od ovog poluditi, jer uvijek sam motivisan, gledajte gde smo stigli, kad pogledajte gde sam na mapi. Okrenut ćemo mi ovaj čekić, okej, samo fino, vidite, opa, ne, ja, brate, odbijam, ništa, nula, gotovo, ma ne. Ljudi, pošto sam već na granici sa živcima, i isključio sam onu mapu i uključio sam ovu Super Mario mapu, čisto da klip ne bude 3 minuta, jer, brate, posle par minuta već sam posle par minuta bio, znači, blago iznerviran, tako ćemo reći, blago iznerviran. Idemo da vidimo ovo kako funkcioniše ova mapa, okej, da li, opa, znači ja sam ga udario čekićem i on je pao, čekaj, jel onda znači da i ovo, ako udaram, da, ovo je super mapa, čekaj, jel ja dobijam moje coinse ili šta, čekaj, mogu da ga udarim, opa, ne mogu, ali uništa moje blokove, okej, to je dobro za znati, ne, znači ja ne smem njih da udaram svojim telom, ali mogu čekićem, znači čekić dole, ipak sam ga promašio, znači idem ja pored njih i udaram ga čekićem, ajde, znači, ako ga pipnem čekićem, on je gotov, jel to? Bam, znači nema ga više, dobro je, tako je, bio sam u pravu, idemo preko ovog, ali šta sam sad udario? Verovatno se on sponovao, da, znači, on se sponuje tako da brzo moram da prelazim prepreke, ajde da ga klepim, daj, bam, dobro je, klepio sam ga, idemo preko, ova mapa mi se mnogo više sviđa, ne! Sviđa mi se, ali svidla mi se i ona na početku, dok nije se desilo šta. Čim je krenulo teže, odmah je bilo problema. Bam, ajde dođi, opa, da, ugazio sam ga, idemo preko, lansiram se, bam, i ovog sam ugazio, idemo vamo, lansiram se preko bare, okej, opa, i njega sam ugazio, kako idemo, ajmo, morate reći kako idemo. Čekaj, idemo vamo, znači, samo ću se vatam što više, ne, neki projektil me je projurio, mislim, probio. Okej, znači, idemo iz početka, ajde da ja isključim ove ljude, što se uvek pale, brate, koliko god ja njih gasim, oni pale se. Dobro je, prešao sam njega, mislim, ugazio sam ga i idemo sad preko, lansiram se, ne, brate, kako glupo padnem uvek. Ali dobro, ova mapa je moguća za preći, jer vidite koliko, znači, na početku sam, a prešao sam već dosta po mapi, mislim bolje nego ono prošloj igri. Dobro, neću ništa komentarišem, za malo da izginem opet. Lansiram se preko, dole, ne, brate, znači moram korak po korak, to me nervira. Ja uvek hoću da rešim više stvari odjednom, ali to izgleda ne može u ovoj igri. Idemo, može, dobro, ugazio sam ga. Ne, šta? Znači, samo sam pao i ispao sam vamo, okej, to mi se sviđa. Znači, ali nisam ga dotako, brate. Ne mogu, brate. Ovo je, znači, ne znam šta da kaže koliko se nerviram, brate, samo razmišljam u igrici prokletoj. Lansiram se vamo, okej, lansiram, ne mogu da se lansiram, znači okej, idemo korak po korak, sad idem korak po korak, idemo prvo ovog da čuknemo, po glavi, po titari, čukli smo ga, idemo preko ovoga, ali neću jako, samo ću na ovo da padnem da bi ja tebe mogu da čuknem, bato moj, evo čukli smo i njega, idemo dalje, idemo da čuknemo ovog, čekaj, stopirao sam se vamo, idemo da ga čuknemo, daj, bam, čukli smo i njega i idemo vamo.
kako je, okej, ovo je bolja taktika. Ovo je bolja taktika. Nemoj da padneš. Idemo, ne! A šta je dobra taktika, bre? Previše se derem. Jao! Ne, brate, opet. Ja ne mogu start da pređem. Kad pređem start, pojave se oni projektili koji su 10 puta teži od ovih klipana, brate. Ovo je pečurke, šta su, brate? Ne znam ja šta su. Znači, oni projektili su 5 puta gori, a njih ne mogu ni da rešim. Viš, ovo je čuknem, ali... Ne, da, za malo. A šta za malo? Okej. Koliko je vama zanimljivo da gledate kako se ja vrtim u krug ovde? To se pitam, znači ne mogu da pređem 3 metra mape. Ne! Poslednji pokušaj. Idemo skroz fokusirano i koncentrisano. Znači, bez zezanja, ovoga smo preskočili, malo ćemo sporije ići, ali što sad kad ga nisam pipao? Ali, mi smo i dalje ostali fokusirani, iako igrica vara, laže, krade. Mi smo i dalje ostali fokusirani i sad ćemo da ga čuknemo da nam ne bi smetao. On je pobegao od nas, znao šta će se desi, idemo ovamo, provukli smo se i polako ćemo da dođemo do ovde. I polako ćemo ovoga da čuknemo, čukli smo ga i polako ćemo se popnemo na ovaj tunel. Zeleni i Super Mario, svi ga znate, i opet se pojavio ovaj, opet smo ga čukli i pre nego što se on pojavi bilo bi lepo da se popnemo, popeli smo se, ovo jako sporo ide, ali nadam se da će radi, ne, dobre, nisam ga pipao, ali što to radi? Ljudi, to bi bilo to od ove epizode, ja se nadam da vam se svidela, ali da sam još minut duže snimao ovo, pretpostavljam da bi ostao bez tastature, eventualno stola. Tako da ja moram ovdje da prekinem klip, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u sledećem. Ćao!